Hvala, draga Majo. Vidimo se posle. E sad gledam u politici, prošli smo malo Britaniju. Čekaj, Biden kaže, ne, ja se ne povlačim. Vi kako hoćete, nemoj da mi tražite zamenike, ja ostajem u trci. A sinoć na Twitteru, to jest na X mreži objavio da je on i dalje predsjednik Amerike i da je kandidat demokrata na predstojećim izborima. Svi su očekivali da će ga neko ubediti da se povuče i da podrži da li Kamalu Harris ili nekoga drugoga, ali najviše su davali njoj na značaju. Zaista ovo sada menja stvari i on nastavlja i sada evo vidimo da je aktivan i da već pušta neke nove izjave da će on Donalda Trumpa i da je onih 90 minuta koje je bilo debate da to nije ništa i da to nije merilo, odnosno 3,5 godine koje je on posvetio radu kao predsjednik Sjedinjenih Američkih Država. I najavljen novi okršaj sa Bidenom i vidim da se sada zaoštrava situacija i sa Trumpom, pardon, i vidim da Biden evidentno je motivisan i ne želi da odustane. Ali imamo naslednicu Disneya koja ne želi da finansira više demokrate dok se Biden ne promeni. Stvarno? Da, da, da. Imamo onda situaciju da donatori više ne žele da daju novac, konkretno dok se opet kandidat ne promeni. Tako da tu se ozbiljne stvari dešavaju, a bojim se da malo vremena je preostalo i ako stvarno žele da se prosto promeni kandidat, najbolje bi bilo da to Biden sam pristane na to. Neće čovjek. Ali čovjek neće. Što vi njega ubeđujete? Neka ostane čovjek kako hoće da... Ja sam za to da zaista ima pravo čovjek i treba da izgura. Ja navijam da Biden ostane. Sačekat ćemo da vidimo stav supruge. Ja smatram da svi bez obrazi što treće čovjeko se povuče. Kažu da se supruga mnogo pita kod njega, tako sačekat ćemo stav supruga. Uspela ga ubijeti. Nije. Supruga kaže da će ga ubijeti, da se povuče, da još nije kasno. Pokušala je. Ne može čovjek da iznese tu kampanju, ne može. I po svim anketama Trump vodi tako, ja mislim da će tu doći da neće zaokriti. Pa gledajte, 81 godina i kada uzmemo plus 4,5, to je, mislim, generalno starost baš ozbiljna. Ali mi već vidimo... Ali iskustvo? Veliko, jeste iskustvo veliko, ali vidimo poslijih dana da stvarno sve više i više medije u Sjedinjenim Američkim Državama piše o Kamali Harris pozitivno. Ma ne možete... Tako, da li je to neka... A neki o Michelle Obami. A neki o Michelle Obami. Da. E sad, kaže, odvan u mirovnoj misiji u Moskvi, vidjet ćemo koliko će mu to zameriti što se sreo sa Putinom. Vidjet ćemo efekte. A bio je prije toga i u Ukrajini, tako da to treba posmatrati kao dobru stvar da čovjek pokušava da se uspostavi mir. Pa upravo ono što je... Da, imamo tu samo da napomenemo da je Jan Stoltenberg, generalni sekretar NATO-a, rekao da ono što Orban išao tamo, da ne zastupa stavove NATO-a, niti imamo i ostale zvaničnike Europske unije koji su rekli da on istupa samostalno u vezi bilateralnih odnosa Mađarske i Rusije, ali upravo i sam Viktor Orban rekao da birokratski režim u Europskoj uniji nije doprinio puno da 2,5 godine traje rat tamo i da treba da se promene stvari kako bi se sjeli za pregovarački stol. Upravo mislim da Orban ima zaista i kapaciteta i da ima i neku težinu gdje može da utiče dosta na ono što je najvažnije jeste da se uspostavi mir na tlu Ukrajine. U suštini prema Ruskoj federaciji Orban zastupao to da ne treba da ide se birokratskim principom, nego političkim principom. I na tom osnovu treba razgovarati. E sad, kaže Brnabićeva, poručuje u politici na strani 6, njima je jedini princip udari po Vučiću. Christopher Hill kaže, važno je prisustvo Đurića na večeri kod Blinkena. Da, pitanje da li bi Srbija da je na putu da postane članica NATO omogućila veću stabilnost. Hill odgovorio da je Srbija okružena zemljama NATO-a i da je to, kako je rekao, interesantna činjenica. Da li će Srbija izabrati da promeni svoju vojnu neutralnost, odlučiti da promeni odnos prema članstvu NATO-u, to je na Srbiji. To je lopta koju ona treba da ubaci u igru. Nije na meni da govorim šta treba da uradi. Ja imam svoje stavove o tome, ali neka Srbija sama donese zaključak, poručuje Christopher Hill. Pa dobro, veoma pošteno od ambasadora. Ono što je jako bitno... Fair. Da, fair, da. Ono što je jako bitno naglasiti da Srbija gaji tu svoju vojnu neutralnost, a ujedno kada ste vojno neutralni, vi ste nekako i slobodarski možete da se izražavate. Jer svi znamo da NATO alijansa dosta utiče i na samu spoljnu politiku zemalja koje su članice NATO saveza, a ujedno prema tome mi da smo recimo članice NATO saveza, mi morali automatski da uvedemo
recimo sankcije Ruskoj federaciji. Prema tome, sve to ima neke... Kao što je morala i Mađarska, ali to nije poremetilo odnose nje sa Putinom. Nije poremetilo, da, ali opet ovako je možda po nas malo teže, ali ispravnije zaista da vodimo tu samostalnu vojnu neutralnu politiku i da budemo vojno neutralni, jer dosta stvari se pokazalo da Srbija i sposobna je da bude samostalna, da brani svoje nebo. Vidimo i... Ali špioniraju nas. Pa dobro, i špioniraju ljudi i druge, pa nije to nikako tajna. Sve se to radi u ovom svetu. Spaje. Gledamo mi i ostale, oni gledaju nas, tako da mudri će da povijem. Gledamo se. Da, gledamo se. Vojna neutralnost je važna, ali saradnja i Republike Srbije i Bosne i Hercegovine, saradnja da, članstvo ne. To je jasna poruka. Prosto evo, na istoj stranici se nalaze i Kristofer Hil i Boca Harčenko. I Kristofer Hil i Boca Harčenko. Tako da, jednostavno... Meni je ovo... Lepo slika. Kad mene neko pita kako treba izveštavati, evo, najiskrenije, ovako. Tako, objektivno. Ovako. Ja ovako uređujem svoj program. Ovako. I meni je to jedino ispravno. Tako je. Jer vi smatrate drugačije? A ne, ovo je apsolutno primjer kako treba da bude. Ako ćemo da pratimo državnu politiku, je li tako? Tako je. Znači, to je jedino ispravno. Ne stajemo ni na čiju stranu, pričamo o svemu. Što bi ja stajala sad, da li će pobedi Makron ili Lopenova? Ja mogu samo da konstatujem da je Lopenova u prednosti, što kažu i rezultati. Ali nemam ja pravo da stajem. Šta mene briga ko će tamo da pobedi? Kogod da pobedi u Francuskom, mi moramo biti s Francuzima okej, to je truditi se, budemo dobri. Kogod pobedi u Americi, da li je Biden ili Trump, neki vidim analitičari pokidaše se te za Trumpa, kod ih je Trump oplatio da navijaju za njega. Primate pare od Trumpa, pa navijate za Trumpa. Ili za Bidena. Ne navijam ni za koga, navijam za sebe, meni, da bude dobro moje zemlje. A da ću da poštovaću svakog američkog predsjednika. On je the president of American state. Znači, on je taj predsjednik. Ja ga poštujem jer to je funkcija. Da li ću da se borim protiv u smislu stavovima ako to ugrožava moju zemlju? Da, hoću. Ako to ugrožava moju zemlju. Da li ću da podržim sve što je dobro? Da, hoću. Sve što je dobro za moju zemlju ću da podržim. I šta je tu sporno? Vidim neki analitičari gubat lop pod nogama po emisijama. Ja gledam, ne verujem. I onda prebacim kanal, ne mogu se nerviram. Kad sam na traci, kad trčim, kad ne radim. Pošto i kad ne radim, meni mozak radi. Jer to ja sam bolesnica po tom pitanju. Svaki diplomata zastupa interese svoje zemlje. Mi treba da gledamo interese našeg naroda, srpskog naroda. Što se tiče toga i tako je stavi Republike Srbije. Rekli smo prošli put Srbije na prvo mesto i to je tako i to su naši interesi kojima se mi treba da vodimo svi. Nebitno da li pretežemo na jednu, na drugu stranu ili da li smo za ovoga ili za onoga. Ono što je bitno da interesi Republike Srbije svakako i svakako može da doprinese na neki način da pomogne državi Srbiji, treba to da uradi jer to je veoma značajno za celu našu zajednicu. Da, kaže, nema nedodirljivih za veštačku inteligenciju. Momci, da li čuvate svoje telefone? Nemam šta da krijem, tako da zaista... Sve javno. Nikakav problem. Da ne bi bilo tajno. Šta? Sve je javno, bolje da bude. Sve je javno. Znači, bolje priznaš unapred i što nisi uradio i preživjet ćeš nekako. Ako brhteže mi nešto mudro, mi se smeškam. Da. Neću sad da vam otkrijem jedan trik, ali ajde, to ću ženama vašim da otkrijem, da vas proveravaju za svaki slučaj nešto ste mi sumnjivi. Jao, kakve nove sad trikove znam za praćenje i sve to, ludilo mozga. Pa dobro, Jovana, ti si u tom i u istraživačkom smislu. Da, moram, vidi, sumnjivi ste mi. Ja nikom više ništa ne verujem. Ko za koga radi, saznaćemo u nastavku emisije. Nastavak procesa protiv Dijane Hrkalović. Nastavljena je? Samo sam pročitao vest da je bilo... Prikazani audio i video snimci za koje tužilaštvo tvrdi da su u dokazi da je bivša sekretarka uništila deo materijala. Generalno ja za sve te procese koji se vode, koji su veoma ozbiljni, prosto čekam da nekako prođu, da se okonču i onda na osnovu toga da nešto komentarišemo sve neke pruženjene. Jeste, ajmo da pogledamo još neke naslovne strane. Ove ostale, da, prvi Novak, njegov prvi pravi test na engleskoj travi. Danas oko 18 časova igra za plasman, osminu finala protiv Australijanca Popirina. Forma mu je sve bolja, brzina kretanja mu je zapravo najveći problem posla operacije. Čekaj, jel gleda ste vi Španiju? Španci i Nemci. 119. minut. Opasna situacija. Mada i Portugal i Francuska su bili odlični. Penali.
Penali. I da, penali. Tako da, Francuska pobedila. Nisam gledala. Da, u penali. A gledajte, stvarno kako se približavamo u tom finalu, imamo ozbiljne utakmice koje traju i traju i sa produžecima i jednostavno su mnogo ozbiljne. Tako da to ti dokaz koga se bore, to je pravi fudbal. I kvalitet je tu negde. Jo, ja sam navijala za Portugal. Ali mi smo rekli da Nova ima podršku Stefana, sina Stefana i ćerke, tako da Tare, tako da je zbog toga i veoma na tribinama su aktivni, oni i to mu je neka motivacija sigurno i verujem da će doći do finala. Novak očekuje težak meč, vidjet ćemo da li će njegovo koleno izdržati i danas je svakako na ispitu. Navijamo za našeg Novaka i mnogo ga volimo i podržavamo u svemu što on radi. On je jedan veliki Srbin. Kako je rekao? Šta je bilo? Siđi dole. Imaš nešto da mi kažeš? Ti što trubiš sa tribina. Dođi. Siđi ovde na teren da mi to kažeš. Ali kroz reket, naravno, ne, da, da. Evo ti reket, izvoli. Pa pokaži. Pa pokaži kako ja treba da odigram, pošto ti verovatno više znaš od mene koji sam ceo život u tenisu. Jel? E, volim to kod njega, volim to što je Srbenda, volim što ima tu, što ima muda da iskaže, da kaže, a ne tamo, znaš ono, beli sport, pa sve rukavice, ovo, ono, šta, kakve rukavice? Kakvi poklončići i mašnice kad te neko gazi? Kad te neko gazi, izađeš i kažeš, ej, ne možeš da me gaziš, ne dam ti da me gaziš. Možeš da me zgaziš reketom i rezultatom, ali da me gaziš na kvaran način, ne dam ti. Fer odnos uvek, ali nisam ja ničiji rob. Tako je, tako je. Ima tu svoju žbicu koja ga drži već koliko vremena i maksimalna podrška. I bitno je da narod, iako pobedi, iako izgubi, moramo biti uz njega, jer stvarno ta jedna ozbiljna i ogromna istorija koju on dao. U nastavku i mislim su upravo ove naslovne strane koje ću sada da spomenem, 3 meseca je od hapšenja, osumnjičenog misteriozni svedok vodi do istine Danke Ilić, znak pitanja. Sad to je pitanje da li će odvesti do. Ključni svedok, kaže, na naslovnoj strani dnevnog lista Kurir, trčao sam pored deponije, ali nisam video ništa osim automobila. Danko Jović izjavio da je 26. marta džogirao u blizini smetlišta u vreme kada su tamo bili osumnjičeni Janković i Dragijević, ali da ništa konkretno nije video. E, o ovome pričamo u nastavku jutra. Ne propustite ovu temu.